Francuska je podigla bezbednost na najviši nivo. Premijer te zemlje objašnjava da su se na to odlučili zbog potencijalnih pretnji nakon što je Islamska država preuzela odgovornost za napad u Moskvi. Šta podrazumevaju ove mere? To ćemo ovoga jutra pitati o Aleksandru Kolaković, istoričarku i naučnu saradnicu u Institutu za političke studije koja nam se uživo uključuje iz Pariza. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I evo, ja rekao, Francuska je aktivirala taj treći nivo upozorenja, najviši koji se aktivira nakon napada u zemlji ili inostranstvu. Koje su to sve mere koje se sada primenjuju? Kao što ste rekli, Francuska je aktivirala u stvari prvi nivo opasnosti, odnosno stepen hitnosti na mogući napad. Inače, postoje tri nivoa, da kažemo, koje se aktiviraju bezbednosti kada su u pitanju mogući teroristički napad i pretnje Francuskoj. U januar je recimo bio drugi nivo te bezbednosti koji podrazumeva pojačanu bezbednost, rizik od napada. Ovaj prvi nivo bezbednosti koji je aktiviran od nedelje, u stvari se aktivira kada dođe do napada ili na teritoriji same Francuske ili na napad na neku drugu državu. I kada postoji indicije da je mogućnost napada negde neminovna. I u tom smislu te mere pojačane bezbednosti obuhvataju jedan čitav skup mera, ali ono što građani najviše mogu da vide na ulicama Pariza jesu u stvari te grupe naoružane, policije i drugih snaga bezbednosti koje su na nekim tačkama, mestima gde je najveća, da kažemo, prohodnost i postoje indicije da bi ti prostori mogli biti mete. Znači, to je recimo transport, to su metro železničke stanice, posebno železničke stanice na kojima su i ranijem periodu negde otkrivali osobe koje mogu biti potencijalni izvršioci terorizma i terorističkih akcija, kao što recimo Garde Nord ili recimo Garde Lyon, železničke, dakle, velike stanice. Zatim tu su verski objekti i naravno aerodromi. Tu najviše možete videti prosto prisustvo snaga bezbednosti na ulicama, odnosno u tim objektima, i to je negde definitivno došlo do toga i zbog toga što su postojale indicije da su ove grupe koje su izvršile ovaj strašan napad u Moskvi u stvari te koje su negde i planirale ili mogu u budućnosti izvršiti teroristički napad, takozvane kontrolisane napade iz daljine preko pre svega nekih mladih pojedinaca. I naravno, ono što je izjavio i predsjednik Francuske Emmanuel Macron je veoma bitno, da je on rekao da su prethodnih nekoliko meseci u Francuskoj isprečavani ti teroristički napadi, a ovde je posebno ovaj problem bezbednosti aktualan u kontekstu predstojećih olimpijskih igara koje će početi tačno za 4 meseca. Koliko će to biti glavni izazov? I evo, mi sada dogledamo ove snimke, vidimo te patrole kod najprepoznatljivijih turističkih mesta. I sad se postavlja pitanje da li to uliva poverenje i da li se građani i turisti osjećaju bezbednije ili to unosi dodatan nemir? Pa znate kako, ja bih ovo uporedila bih ove mere koje su sada sa onima nakon 2015. godine, kada je Francuska imala nekoliko, odnosno prvo seriju terorističkih napada u samom Parizu. Tu je napadnuta čuvena i dvorana Bataclan, i u tom kontekstu ovaj napad u Moskvi dosta podsjeća na taj napad u Francuskoj 2015. godine. Čak je negde i broj žrtava dosta sličan. Takođe, treba istaći da je tada uvedeno vanredno stanje i da po stepenu negde bezbednosti ovo podsjeća upravo na taj period, pa čak možda i negde da to prisustvo policije, snaga bezbednosti uočljivije. Takođe, verovatno je prisustvo snaga bezbednosti koji su u civilu, to je bilo i tokom tog perioda vanrednog stanja koje je jako dugo trajalo, tako da ste to mogli osjetiti recimo i 2017. odnosno 2018. kada je i ukinuto. Da, a koliko su, Aleksandro, oprostite, koliko su slične političke okolnosti koje su prethodile tim ranijim napadima i sada? Koliko tu može da se napravi paralela?
Pa znate kako, Francuska ima tu istoriju terorističkih napada i u prošlosti i danas. Kada govorimo o današnjem trenutku, svakako je on mnogo izazovniji i kompleksniji zbog brojnih događaja na međunarodnom planu. I u tom kontekstu je svakako kompleksnije, izazovnije održati tu bezbednost, ali takođe u prethodnom periodu Francuska posebno je jako puno ulagala u tom pravcu i čitav niz mehanizama koji su bili su i sada preduzeti. 2015. je bilo kompleksno zbog migrantske krize koja je bila u punom jeku. Danas naravno su okolnosti opet komplikovane. Takođe ono što mi sada znamo jeste da Francuska u tom smislu ima jedan jak čvrst mehanizam prepoznavanja tih terorističkih napada u njihovoj učnosti i u tom kontekstu su i sve ove mere bezbednosti. Kada govorimo na negde u metro ulicama, naravno još od 2015. u Francuskoj postoji taj jedan, da kažemo, prisutan strah, ali i način života je takav da ne možete, a ne koristite metro prevoz ili rer prevoz i prosto da morate da funkcionišete ukoliko želite i morate da stignete sa jedne tačke grada u drugu, a posebno što većina Francuza posebno i živi van samog centra grada. Hvala mnogo, Aleksandra, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Aleksandra Kolaković uživo nam se uključila iz Pariza.